Gospodine Živiću, šta karakteriše početak leta u veterinarskoj stanici Pirot? Kao i svake godine, repertoar je isti. Znači, naš posao u najvećem delu počinje sa prolećem i sa letom i završava se sa jeseni. Ovog proleća smo krenuli u aprilu sa vađenjem krvi kod goveda i ispitivanje na brucelozu i leukozu. I onda, posle tri dana, radili smo vakcinaciju goveda protiv nodularnog dermatida. To smo uglavnom završili u aprilu. U maju i junu sada privršavamo vakcinaciju goveda protiv plavog jezika i vakcinaciju protiv antraksa. Prošle godine nismo radili vakcinaciju goveda protiv antraksa, nije mogla država, znači instituti nisu mogli da uvezu vakcinu. Sada smo uvezili vakcinu i vakcinišemo goveda i protiv antraksa. Vakcinišete goveda protiv antraksa od 6 meseci starosti i ta vakcina se naplaćuje 600 dinara. Od vakcina koja stočar plaća je i tuberkulinizacija koja se plaća 300 dinara. Znači, to su jedine dve vakcine, jedna je stvari vakcina, druga je diagnostičko ispitivanje koje je vlasnik domaćih životinja, vlasnik krava plaća, znači to nije mnogo. Uz to radimo i Kalifornija mastitis test, to je ispitivanje mleka na bakterije, to se radi dva puta godišnje i to se plaća isto 300 dinara, znači dva puta po 300 dinara. To je obaveza svih stočara, jer same mlekare traže da je izvršen pregled. Kod ovaca smo sada počeli da vadimo krv i koja se ispituje na brucelozu i istovremeno vakcinišemo ovce protiv plavog jezika. Znači, to radimo u junu i u julu nadam se da ćemo do kraja jula završiti. Reč je o virusnim bolestima koje se prenose uglavnom insektima. I jako je bitno da se ta vakcinacija završe pre nastupanja leta i najezde insekata. Znači, mi se trudimo da maksimalno uradimo u što većem obimu i moram da priznam, znači uspevamo o tome. Iz tih razloga vađenje krvi kod koza smo odložili, radit ćemo na jesen, znači u septembru i oktobru. Koze slabo oboljevaju od plavog jezika, tako da nije toliko to hitna intervencija. Od ostalih aktivnosti vakcinišemo svinje protiv klasične kuge svinja. To radimo svakih mjesec dana pomalo, mada kod nas Pirot je kraj koji u tokom zime i rano proleće ne čuva svinje, te kupuju kasnije, tako da gro svinje vakcinišemo u aprilu i maju. Nadam se, radit ćemo to znači, i tokom leta do jeseni, tamo od jula do septembra. Trenutno što je takođe aktuelno, je pregled mesa, pogotovo divljih svinja. Pre 20-ak dana odobren je lov na divlje svinje. Lovci idu, čekaju po... Uglavnom se radi o žitama, znači strim žitima, gde čekaju i moram da priznam, ubijaju dosta svinja. Znači, svaki dan imamo po 5, 6 do 10 svinja. Pre dva dana smo našli trihinelu, i ovom prilikom bi apelovao na lovce da prilikom donošenja uzoraka na pregled strogo donose meso od dijafragme, znači krura dijafragme koja se nalazi odmah ispod kičme ili do jetra, do jetra. Divlju svinju koju smo našli pre dva, tri dana bila je dosta slaba invazija. Na pločici smo prvom prilikom našli samo jednu trihinelu, posle na 50 grama smo našli pet larvica trihinele. Tom prilikom meso koje je bilo doneto nije bilo od krure. Znači, reč je samo o jako slaboj invaziji. Mogli smo da izvršimo pregled i da ne nađemo tu trihinelu. Zato je mnogo bitno da se od same krure donosi meso na pregled. To je mnogo pouzdanije, jer mnogo veća je mogućnost da se trihinela nađe u kruri nego u ostalim delovima.